Trebamo mi na ovom kraju opstati. Pa ovo je na kraju krajeva naše. Ovo je država Bosna i Hercegovina. Ja je tako doživljavam, nikako drugačije. I to će biti tako. Ja moju djecu ne učim nikog da mrzim. Kog sam puta rekla, ma neću više, ne mogu. Ne mogu, pa što moram ja jedina taj kraj nekako tu. Kad vidim da se mnogi ne zanimaju oko toga. Ne moram ja to da radim, ali hoću, imam želju da to bude tu. I da i ti ljudi radi što žive tu. I da se drži ovaj kraj da opstane. Da znaju da je ovo njihova država. Da ne vema nikakva druga republika. Nego je država Bosna i Hercegovina. Jedna jedina.